paša uloge, molim. Aj, Morfinela, daj šest, daj mi šest. Mala serija, kao i prethodnih pet. Ne može opet, bre, mala serija, evo stavit ću još Morfinela, bre, šest puta za redom mala serija. Lol. Ko je tvoj favorit, brice? Igro ti je stativu. Šta? Lažeš, laže? 27 si igra. 27 je igrala pička. Teška vremena, prijatelju moj, đavo ih odnio. Pa ste ti i đavo na meri našli da se vadite, jel? Ajde, dečaci, ako se svađate, neće ni jedan da padne. Znaš ti, vrati, da je bio ovdje jedan momak koji je stalno to radio, dolazio ovamo da igra stative, vadio nam pare, pa smo jednom otišli, vrati, uzeli neke šipke, vratili se vamo kad je bio sam, skinuli se golog i obe noge mu, vrati, polomili do kolena šipkama. Ostavite i poslednji dinar iz džepa. Ona nas zajebava, vrati. Prijatelju, ne može mašina da te zajebava. To je neko tamo u Atlanti snimio sve i doneo tebi ovde i eto. A na srpskom snimio Amerikanac? I na srpskom, i na bugarskom, i na rusinskom, i na sve je Amerikanac mislio. Sklonite vaše prljave ruke sa mene, ulozi su završeni. Rulet u PMS-u. Ništa ne da. Molim te, daj mi sada, baci sada Orfeneo. Još 50 sekundi dok ne ostanete i bez to malo para što ste deci za knjige za školu ostavili. Sad mi daj da povedem ovu kućku da kupim deci knjige. Da dam zarade zaposlenima, da prestanem da pljačkam majku i oca. Ne mogu više da kradem. Molim te. Molim te mi, deci. Molim te mi, deci. Daj mi še. Daj mi Orfeneo. Molim ti, isključi me i daj svima pići. Meni gin tonik. Njoj ništa. Tebi ne može ništa kuću. Meni kiselu jedno. Evo što su ti mladi danas. Radim za minimalac celu noć. Država da uradi nešto. Ajne, prdi, hoćeš i trudničko da ti završim. Vaše uloge, molim.